isto veliko zadovoljstvo što Andrej radi sa nama. Veliki je izazov pred nama, to je Andrej već rekao, u pitanju vrlo složeno i kompleksno štivo, ali ja ponovo, koliko vidim, kao što je Andrej rekao, postoji jedna vrlo pozitivna energija i jedan veliki entuzijazam koji se vidi na čitajućim programima, tako da očekujemo dobre rezultate.